I sami 42 centa. 42 centa debljina zida. Znači 18 centi je stiropor i leže ovamo na beton. Na brzinu samo da vas upoznam. Znači imali smo onaj dan, ove blokove su istovarili. Kako su istovarili? Sad se Martin prca na neki način, da kažemo, sa ovim ručnim viljuškarom, on to prebacuje, pakuje svašta nešto i tako dalje i tako dalje. Pokušat ćemo, Vlada i ja, ovo da zatvorimo na brzaka i onda, drugari moji, idemo na pauzu. Koja je situacija? Ovdje je prostor namenjen za stepenice, znači stepenice kreću odavde, idu tamo i kreću gore. Ja sam krenuo na tu pregradu tamo, evo kao što vidite, zid ide u 24, znači išli smo, ovo je zid u 11,5, evo ga drugari, znači završeno je sve komplet, rušimo skelu, ako imam malo da zafugujem, vidjet ću sad to, čistimo se, znači zidanje je završeno! Idemo znači sad ovako vučemo da bi razvukli na 6 centi. Koliko će da bude, to je idealno, nije strašno, znači možda zeznemo pola centa. I pozdrav drugari, evo nas opet, pa kako da kažem, novi početak, ali pri kraju dana. Ovako, mi smo se preselili na novu lokaciju, bauštela Loveniš je završena s naše strane, ostalo je tamo da se rašaluje, da se počisti kasnije unutra i to je to. Mi smo naš deo posla završili, sada smo se preselili na bauštelu u Dizeldorfu. U ovom danu smo izvršili pripremu, Vlada i ja smo trenutno na bauštelu, dovukli smo malo materijal, alat i krenuli smo lagano sa pripremom ove bauštele. Ovako drugari, ukratko ću da vas upoznam sa ovom bauštelom. To je jedna porodična kuća, vidjet ćemo kasnije koje su dimenzije, ne znam. Mi smo u jednim od prethodnih dana došli ovdje, bilo je zašalovano sve, znači mi smo ubacili, kao što vidite dole ide stirodur 12 cm, odozdo mrtva ploča, armirali smo jedan dan i postavili, vidite, ovaj stiropor, znači spoljni zid 18 cm debljina stiropora. Sljedeći dan kad smo imali termin za beton, mi smo došli posle podne neko vreme, to smo sa pumpom bacili taj beton nekih sat vremena, zbog toga nismo to ni zabeležili. Evo ga majstor Vlada, pozdrav majstore! Znači drugari, ovako, mi smo znači sad došli, pokušat ćemo to malo te stvari da sredimo i da proverimo ove dimenzije. Vidite sami nanosna skela ili šnjuvag i rust, kako je to sve postavljeno. Moramo sad da se razmerimo, da izvučemo konce, da opucamo zidove. I šta se dešava, drugari moji, sa ovim blokom ćemo da zidamo. Kao što vidite, tu je blok bačen, debljina zida, drugari moji, vidite i sami, 42 centa. 42 centa debljina zida. Znači 18 centi je stiropor i leže ovamo na beton. 42 centa, drugari moji. To je to. Šta se desilo drugo? Drugo, kao što vidite ovdje, stigao je kamion u nekim od prethodnih dana, ne znamo tačno kad. Istovario je blokove sve, dobro, hvala njemu. Ovdje nam je ostavio prostor, ovdje ćemo imati problem, ovu paletu ćemo morati što pre i najpre da sklonimo zbog ovog ovdje zidanja, zbog ovog ćoška. Znači ta paleta prva mora da ide i to je to. Trenutni naš kran, vidite, eno ga tamo, to nam je privremeni kran sa kojim ćemo pokušati da malo razvučemo ove palete, ove blokove, ali vidite kako je on to sve stavio, ove palete stavio sa ove strane, znači ne možemo da uđemo. Ove srednje, umjesto da ih je stavio kontra, on ih je stavio isto tako. Znači morat ćemo sa ovom polovinom nekako da pokušamo, ali ja mislim da je samo ta jedna jedina paleta stavljena, tako da je sve on kontra to stavio. Morat ćemo sve sa ove strane da ulazimo, što će biti jako zanimljivo. Ostajemo na ovu bauštelu čitavu nedelju, dolazi nam kran tek za 4 dana. Za 4 dana se postavlja kran. Tako da, ko zna, možda se desi taj 4. dan da bude čitav dan bez krana, ko zna kad će da dođe taj kran da se postavi. Tako, drugari moji, bit će veselo. Što se tiče tih stvari bit će malo fizikalije na nivou. Ali nema veze, kad je Vlada tu, ja se ne bojim. On to može, vidi ga kakav je, ima 250 kg. To je to, drugari, ništa. Idemo Vlada i ja da pokušamo, ako možemo da razvučemo neki konac ovdje, da se proverimo, da razmerimo to, pa se mi lagano vidimo u novom danu od početka
sa zidanjem, postavljanje ekolica prvo, postavljanje prvog reda i tako dalje i tako dalje. Veliki pozdrav i vidimo se drugari. I pozdrav drugari, evo nas. Mala je ekipa, ali odabrana. Bauštela, Düsseldorf. Ja, Vlada i Martin. Znači krenuli smo sa pripremom i nastavkom sa izgradnjom ove porodične kuće. Na brzinu samo da vas upoznam. Znači imali smo onaj dan, ove blokove su istovarili. Kako su istovarili? Sad se Martin prca na neki način, da kažemo, sa ovim ručnim viljuškarom, on to prebacuje, pakuje, moramo da napravimo, loše su istovarili, tako da mora da se uđe red, da se skloni, da bi se ušlo nekako da raščistimo to. Šta se dešava? Evo, kao što vidite, ja i Vlada smo izvršili ovu pripremu za postavljanje ekolice ili ti vođice za zidanje. Krećemo Vlada i ja sa postavljanjem, a gosti Martin kreće znači sa vožnjom, nešto je napet, zeznuto je, nema šta, ali šta je tu je. Dobar je on dečko, tako da će on to da uspe da završi bez problema. Krećemo lagano, Vlada i ja, dogovor je sa ove ćoške i idemo u krug. Drugari moji, vidite, idemo mi lagano sa postavljanjem ekolica. Kad postavimo, vidimo se u razmeravanje i postavljanje tog prvog reda. Moramo da prevedemo te visine sve i vidimo se kasnije na početak zidanja. Ovako drugari, evo nas opet, tučemo lagano, ali nimalo nije naivno. Zeznuta ova 42, samo tako. Evo da vidite dok smo stigli Vlada i ja. Tu nam je Martin, on nam je do sad znači seko pravio malter. Evo vidite. Ovdje drugari. Vidi ga. Evo ga čika Vlada. Vidite kako je s ove strane. Znači tu imamo neke stubove. Imamo nešto svašta nešto i tako dalje i tako dalje. Pokušat ćemo Vlada i ja ovo da zatvorimo na brzaka i onda drugari moji idemo na pauzu.
drugari, idemo mi lagano na pauzu, pa se vidimo u nastavku. I drugari moji, mi smo krenuli lagano sa zidanjem. Završeno je znači takozvano kime. Šta se dešava? Da ne bismo mi kružili ko budale u krug, pošto iskreno da vam kažem nemamo ni volje, nemamo više ni snage. Imamo normalno, ali odlučili smo da radimo ovako. Drugari moji. Zid 42,5 centa. Tako da, ne znam šta reći. Ja mislim da će ovo da bude jedna dobra tvrđava. Tako da, drugari moji, mi lagano tučemo ovu stranu. Tako smo donali odluku, tako smo se dogovorili. Nema laži, nema prevare. Ja, Vlada i Martin. Idemo, drugari. I pozdrav drugari, evo nas opet, Bauštela Düsseldorf. Šta se dešava trenutno? Trenutno, drugari moji, treći dan stiže nam kran, znači do sada smo radili bez krana. Evo, ukratko da vas upoznam dokle smo stigli. U međuvremenu je počela kiša, tuče nas kiša, tako da današnji dan bit će malo zeznut što se toga tiče. Evo ovako, drugari moji, evo ga, kran stiže, lagano se rasklapa. Imaju još jedan teg ovaj da stave, ja mislim da je to to. Kran je stigo. Šta se dešava, ljudi moji? Ovu stranu smo opučili, znači bez krana. Kao što vidite, malo nam je haos. Ovdje smo izbacili ovo đubre, ovaj šut. Znači blok je jako zeznut. Tako da, evo, kao što vidite, taj deo je završen. Ovo je ovamo završeno. Znači sve smo to ručno odradili, bez krana. Krećemo sad ovu stranu. Brzo će oni da nam srede kran dok mi postavimo ovu skelu ovdje da se poveže, ali u međuvremenu vidjet ćemo sa kišom. Evo šta se dešava, ovo nam je bio glavni pomoćnik. Znači sa njim smo, drugari moji, vukli levo, desno, tamo, ovamo, tako da smo se malo napatili. Naravno to nije strašno, ali malo je usporeno, šta da se radi.
tako da sad ćemo malo da se rasteretimo što se tiče unutrašnjosti. Ovaj blok ide gore, drugari moji, tako da to bi bilo to otprilike. Sad za sad se mi lagano raspakujemo pa ćemo vidjeti dokle ćemo da stignemo i koliko ćemo da završimo. Ja se iskreno nadam da ćemo imati blokova, ali sad koliko vidim, čisto sumnjam, moguće da se desi da nam zafali ova 42. Tako da, ne znam drugari, vidite. U svakom slučaju, vidimo se u nastavku, tučemo ovo, evo ga. Kran se polako instalira. To smo i rekli u nekim prethodnim videima, mi smo to snimali, ali ovo je znači prikolica, da kažemo prikolica na koju se kači kran i tu se transportuje na ovo malo sokoćale. Evo, kran lagano ide gore, krenuo je, tako da danas mislim da ništa lepše nije nam se desilo, osim to što nam je stigo kran. Pozdrav drugari, evo nas opet Bauštela Düsseldorf, današnja ekipa Vlada, ja i Martin. Šta se dešava? Malo smo pravili pauzu sa snimanjem, ali eto, da ne bude previše monotono, otprilike sve to isto imamo. Ovako ukratko samo da vas upoznam dokle smo stigli i šta imamo dalje. Spoljašnji zidovi, imali smo malo problema sa tim zidom spoljnim tamo, hvalio nam je blok, evo kao što vidite odakle otprilike ovaj red mokro, to nam je znači hvalio blok, stigo je blok, toku današnjeg dana je to završeno i tukli smo ove unutrašnje pregrade. Kao što vidite drugari moji, to je to. Evo ga majstor Vlada, pozdrav majstore. Evo vidite ove pregrade, Vlada upravo baca ove fuge, završava polako. Ovdje je završeno, delimično pročišćeno. Znači spremamo lagano za šalovanje drugari moji. Koja je situacija? Ovdje je prostor namenjen za stepenice, znači stepenice kreću odavde, idu tamo i kreću gore. Ja sam krenuo na tu pregradu tamo, evo kao što vidite, zid ide u 24, znači išli smo, ovo je zid u 11,5, tamo je 11,5, ovaj je u 17,5. Ovo je 24, imam još, koliko imamo tu, 2, 4, 5 reda još da se završi ovo i krećemo lagano drugari moji sa šalovanjem. Vidjet ćemo, znači imamo tu jedan stup da se šaluje, imamo tu stup i onamo imamo skroz napolje jedan stubić. Tako da vidjet ćemo u toku dana šta stižemo i dokle ćemo da stignemo drugari moji, tako da budite uz nas i lagano krećemo sa zidanjem, završavamo ovu pregradu. Sad ću ja drugari moji da izvršim pripremu, da maknem ovaj blok, pravimo ovdje skelu i krećemo lagano sa završetkom ove pregrade. Moj šef je malo nervozan, ima problem neki, ali dobro. Vlado, imaš višak lepak? Martin, muta? Mama. Forcen.
Drugari moji, šta se dešava, vidite? Znači sve sa gornje strane smo stavili ovaj papir. Vidite i na ove pregradne zidovi sve. Zbog čega? Zbog toga što štitimo automatski da ne uđe voda, da se ne kvase zidovi dole i plus toga znači ne ulazi beton. Znači beton leži na papir. Beton ne ulazi u rupe dole. Zbog toga znači stavljamo taj papir i kasnije kad budu došli znači električari šta god nema, znači tu da se razbija beton i šta ja znam, odvaja se, znači to beton ne ulazi u zid. Tako da sad stavljamo i ovdje foliju pošto sam već na skelu, čistim lagano i to je to. Evo drugari, znači završeno je sve komplet, rušimo skelu, ako imam malo da zafugujem vidjet ću sad to, čistimo se, znači zidanje je završeno! I pozdrav drugari, evo nas opet, Bauštela Düsseldorf, nastavljamo dalje sa radovima, današnja ekipa Vlada, ja i Martin, ukratko, znači nešto smo izvršili neku pripremu, upravo nam je stigla armatura, kao što vidite, Martin istovara armaturu, to završavamo. I idemo lagano sa šalovanjem. Izvršili smo neku pripremu, ovako na brzaka da vas upoznam, koji su nam planovi danas i šta ćemo i kako ćemo da odradimo mi danas posao. Evo ovako, ovdje imamo jedan stub, kao što vidite, znači kasnije se tu stavlja ovaj deo gore se šaluje i ajde da nazovemo terasa koja će kasnije da se, znači skocka ta kuća da bude to normalno, evo idu mreže upravo gore. Što se tiče ovog stuba, ja sam izvršio malu pripremu, pripremio sam znači sve sam ovo spoljašna strana, izolacija ide u 18 cm debljine stiropora. Sad ovdje, ovo sam naravno ovo se skida, tu idemo znači 6 cm sa unutrašnje strane, zatvara se znači komplet stub sa stiroporom. Spoljašnja strana ide 18, a da kažemo ove dve unutrašnje idu 6 cm debljine stiropora. Šta se dalje dešava? Evo i ovdje izvršena priprema, kao što vidite, 18 cm spoljašnja strana, znači ovdje čekali smo armaturu, upravo nam je stigla, znači sad idemo da spremimo ove stubove, armatura da se veže i onda je sve spremno, evo ovaj šalung je tu spreman, sve je spremno, ovaj šalung je spreman za ovaj deo ovdje, evo ga majstor Vlada, pozdrav majstore, majstor Vlada tuče, verovali ili ne, drugari moji stepenice, koliko je drugi nego Vlada, evo ovako, znači jučer sam vam pokazao taj prostor gdje je bio za stepenice, Vlada je krenuo, znači osnovao je kako da kažemo, napravio je tu osnovu i tuče, on sad kreće lagano patos i završava. Tako da drugari, to nam je zadatak, pripremamo znači te stubove i u toku dana vidjet ćemo da pokušamo da izbetoniramo to, znači do kraja dana da se sredi, da bi mogli sa te strane tu da krenemo šalovanje. Evo je drugari moji i mašina za sečenje stiropora, ne sečemo kao što smo ranije sekli sa ovom mašinom ili onom drugom da pravimo dole haos i svakojaka sranja od stiropora da ne možemo da pokupimo, ostanu do kraja radova dok radimo, znači to ne možda pokupimo nikako. Tako da drugari moji, idemo lagano. Sad ću ja još malo da se zabavim tu sa ovim stubom, da malo to utegnem, da bude spremno i drugari moji krećemo dalje. Neka bude to malo ovdje ovako, idem ja to da malo sa spoljašnje strane to utegnem, drugari moji. Stiropor je znači isečen, visina, znači uklopio sam kompletnu visinu, tačno nam dolazi gore sa, preneto je sa laserom, sa lezom, kako da kažemo, skroz u visini, tako da nema više sečenja, nema ničega, tačno je stavljeno na visinu, tu je nula. To je to drugari, idemo.
Ja sam počeo sa rezanjem ovog stiropora. Znači imamo 12-icu, moram da je razvučem na pola. Malo je zeznuto, mašina ne može da uhvati. Imam 30,5 centi. Tako da ću da probam nešto. U stvari, bit će to kako treba da bude. Sad idemo znači na 6 centi. Idemo 6 pola. Čisto da naštelujemo žicu, da vidimo koliko će to za nam sad oduzme vremena. Oho, treba isključiti pre upotrebe. Tu smo dobri. A sad ovdje idemo da budemo isto dobri. 6 cm. Idemo znači sad ovako vučemo da bi razvukli na 6 cm. Koliko će da bude to idealno? Nije strašno. Znači možda zeznemo pola centa. Evo ga drugari. Znači operacija uspjela. Gasimo mašinu. Idemo sad. Drugari, idem ja da izvršim ovu pripremu
zatvaram ovo i vidimo se kasnije. Da vas ne smaram, znači sad idem, zatvaram ovu stranu, stavljam stiropor, sve sam naštelovao, znači stavljam sad između samo ovi parčići da nabacam, zatvaram ovo i vidimo se kasnije, drugari moji. I evo nas opet, drugari, krenuli smo sa betonažom, jedan deo smo završili, idemo još malo do kraja radnog vremena da se ispune ovi stubovi. Evo ovako, ovaj tamo je pun, ova ćoška je puna, dok su oni to punili, ja sam formirao ova dva stego i sad će, znači evo ga Martin je gore, puni, Vlada meša beton, a ja ću lagano polako da sređujem ovaj lom i ovaj krš, odavde da lagano sklanjam te stvari. Znači idemo lagano ova dva stuba, znači punimo do kraja. To je